po Njemačku ligu 20 poena, ja da se trpim, mislim, osim toga da me zovu, to nema šanse, a? Ma kako, neće nikakve pitu. Ne uvedim se, jedna kule tu neki tamo sa nekim od tih menadžera ili nekih tih glavara. Sad ti kažem. Ej, gdje ga je ovaj, Gagi? Ako mi sad ne da imam 5 trojke, ja odo kući odmah, ti kažeš, ovako sam ostao. Alo, jesi koja čovjek, pa pusti ti to. Evo da još jedan stil. Sad malverzacije ili što ne. Koliko to godina bilo? Koji su? Ovi? Da. 92. godište su oni. Koliko to? 19. Šta je to na... Ovo je Torino. Na Beogradu ili na... Na Beogradu.
To je najgora liga koja postoji. Ej, gledaj. Ej, neko mi ćalo nešto sam uredno sad namo šta. Ništa, uređe je prosto. Skupuliću. Evo, ovdje sam upoliš, ovdje ugasi snimanje. Snimaj malo dole, veselji. Snijem ovo. Pa da, ne, ovo ide dole snimi, bre, utiske, utiske tvojih sajira. Loto dole neko. Ovdje sam se odisno. A, da ništa, ovdje, to sam snimaš malo dole. Ne, hvala. Ja sam to dokopiš malo. A, pa čovjek, taj si bio kao. Pa nije mi rečeno. E, posto ću ti počale tu utakmicu proti Žitka. Aj, aj. Ono, ono, prošle godine balon. Da, da, je pa dobro. Vidimo što je čene. E, pozdrav čale. Pobediš? E? Šta? Ovo je? Aha. Uvjetno ste, aha, kontra prvo. Bravo, Igore. Uzimaju time out, kažu žuva me na klupu, zove time out. Da. Ovo početci košarke. Centimetra spada, ti jesu? Nisu, samo ovo rekao sam. Andrej, nije, nešto. Da, po nesim igrom u ja prviš kaos. Šta ima vezi? Hvala,
neće to, neće to je. Uđi, uđi. A ono ga? To sedi. Neuspio čikaški trougao. A nije bilo rotacije, nije bilo. Nije bilo rotacije. To je škoje godine, negdje tamo, 68. Tek Svinter smislio. Ovo je povećni, tu žek sam. Njegova ideja. A ponio. Bravo, Igore. Samo da znaš, Gagi, ovo ne snimam, ovo je ovako. Rekao Igor, nemoj, kao ne, a zveze, kao ne. Da, da, tako je bilo, samo da znaš. Ovo ću da baci negdje u fioku, pa da se ne sveti ovaj. Wow. U stilu Steve'a Nash'a, jeve. Daj malo, ajde vas, reci nešto, jeve. Divnja tu sferu, jeve. Alo, Stegi. Ej, čao, Joca, me čuješ, Stegi? Ej, pa pazi, snimao sam ovo finale, ovaj, omladinske lige u Plodinsu ove, pa ako si zainteresovan, mogu ti da snimam. E, snimio sam već ovaj, finale omladinske lige ove, košarkaški bre. Između starog Bifa i Beovuka. Dobio je stari Bif, znači da žeš. Pa ako ti treba za emisiju, javi ti da. Statistiku neku, a to mogu da vidim da ti nađem nešto, ja nemam nešto, ali možemo...
Da ti kažem, vođene na klasičan način, sino su pisali ovi savezi, tako. Pa dobro, pusti me bar 5 minuta, ne, igran je produžetak, znaš, tako da možda pustiš produžetak, zadnjih 5 minuta, recimo. Bilo je onako nezvesno, tako da... Pa ništa, ovaj, daću ovim roditeljima snimak, pa nek ti donesu ako hoćeš ovaj sutra. Kad je zadnje vreme da ti daju to, jel? Sutra do 9, aha. Dobro, stiče ti onda drugo, eto, toliko. Ćao, Teki, ćao. Tegi. Prosić, prosić. Grobarčina, gledaj. Evo Tegi u Kemu, jedno vršac je. Kad igraju ono, Gagi, od osama, tako, Gagi? Kemu fan Partizan. Evo, ja čuo sam se s Tegijom, krenuo je ka vršcu. Oni rade ono svoje. On je ona u 9. Uuu, čekaj, koliko je? 2-1, ali tako? Na koga navijaš ti više? Ja za Olimpijakoski se navijam tu. Da se promeni, da se promeni samo, neče, briga mi, zeni za drugi. Za kumove baš. A ima više naših igrača tamo. Ali ima neki tvoj u odmah tu? Ha? Erceg je tvoj. Aha. Dobro, nađi vas i neki klub, evo. Evo, gledam više, evo. Tere ga negdje, evo. Gde si ti, Maco? Kako ti? Živine, nisi igrao prijateljski, evo. Pa, nisam ovdje za kluba, nisam ovdje. Evo, kad ćemo ti uradimo one dodatni highlights? Ono si bio stano? Ne. Kaži, čao je tu nisi otvrli. Završio si posto. On si odigo stano, hvalio sam te kod Gogi, ne znam ti rekao. Kog si? Ima 4000, to je kao za osmora, tako mi je rekao tata. Važno, napravit ću ti ja 9 snimaka, jedan ćete donesete na SOS kanal. Dogovorio sam. Pustit će bar 5 minuta. Rekao ću ja sutra, da dođe sutra popodne. Dođe negde sutra oko 5 sati. A možemo i večeras to da završimo, ako ti se baš gleda. Ja mogu da završim to i danas, ako hoćeš. Sutra popodne, ali znaš šta? Pitaj Čalete, samo ti kažem, Srebrinska broj 7. Znaš da je SOS kanal, si bio nekad? SOS kanal ti je na Lekinom brdu. Od one crkve. Dobro. Nek se odnesite to tamo u SOS kanal, pustit će 5 minuta. Gledaj da nabojiš statistiku, pustit će više. Ako ima statistiku, ne možeš da prati utakmicu ako nema statistiku. Da, dobro. Ako nađeš onu statistiku, spremi i to. Ajde, pa ti samo spisati. A pustit će ovako 5 minuta minimum, Tegi Miović. E, ok, čao. Daću ti ne snimati ovdje. Ne treba, da ću ti ovako odima za sebe, bre. Ko ti bio stara si odgledao za 10. Rekao sam i Gogi, drugi je. Kako igra ovaj slovis. Opa. Znaš šta, vidio si kad si u formi. Vidio si kad si u formi i onda sam izlazak, sigurno ono trčanje na zagrevanju, precizni pasovi i dobra realizacija, baš igra dobro što je. Bolje nego ono ranije što sam mogao, tako da. Koliko si dao protiv Belosar? 21. Pa to je to. Ja vidim se ko ti bude trebala peca na razvijenima, ko ti bude zatraženi utakmice. Uvijek znaju, ne to će ti reći i vas, da ti ga, što znate vas dvojice? Da, da, znamo što ti mirali, on me odbio. Dobro. Ok, rekao, vidim. Pazi, odigra da ti bola. Hvalio sam ga svuda, ne potrebno sam njemu da kažem, rekao sam godinu to. Znači, kad je ušao u formu... A i htjela te za sportu, baš i htjela. Opa! Ajmo, Dela!
Čačka i to bre. Nije mogo zbog Stelivi kapa, jevi. Probijenim Stelivi kap, jevi. Če da bude štrajk ove godine? Če da bude štrajk? Ne ja ljudi, če da bude. U Americi, koliko znam, za svaki dolar iznad Celery Cup-a ide dolar porez. Dolar za dolar. Da. A jevi. Ogili, ej, javi se zove. Vaško, okej. Okay. Okay. Hvala vam puno. Ne sidiš da sam se kjede. Imam tu utakmicu. Koliko dao Igor Košava jedno? 10, da. Koliko? 14-15, pa dobro. Imaš polovreme ako budeš trebao jedno za... Ako ti bude trebalo... Da ga shvatim. Digao sam ti ono za Dekija, znaš. Da, da, ono, korigovao sam ono. Bravo. A mi ne snimamo ovo, Stepe, tako će se... Jer nisam stavio traku. Da, dela, još jednu trojku, što što. Iz kurnera. Znaš šta, suda sam pikao basket, znaš, ali on je najjači, mislim da je ikad igrava negdje ono na Hercegnovom, ono. Na Prđavi, ono je u bistvu, ono, ko dobije dva basketa, možda dobije ono titulu Njegoša, da. Uđi, uđi, bravo. Ima dovoljno publici. I ovo je vata, eto ima dovoljno. Parking.
mislim da ovaj nije danas raspoložen. Dobro. Da, 20 pojena je. Stojim na kubacu.